Pozdrav svima, dragi moji prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal. Nastavljamo sa Matejevim evanđeljem. Na redu je 12. poglavlje Matejevog evanđelja. Hristos brani one što kidaju klasje i leči na šabatni dan, isceljuje bolesnika, kažnjava farisejsko huljenje na Boga i neće da danak pokazuje ko su njegovi pravi saradnici. Dakle, to su teme koje su sadržene u ovih nekih skoro ima 50-ak stihova, 49 ukupno, pa da krenemo odmah. U to vreme iđeše Ješua u šabatnom danu kroz useve, a učenici njegovi su kidali klasje i počeli trljati među rukama i jesti. Oni koji su odrasli na selu znaju da kad prolazite pored žitnog polja i kroz žitno polje otkinete onaj klas, malo ga protrljate, dunete onu plevu i onda zrnelje ostane i to se može jesti. A fariseji su to videli. A vidjevši fariseji to, rekoše mu, gle, učenici tvoji čine što ne valja činiti na šabatni dan. A on reče, niste li čitali što učini David kada ogladne on i koji bijahu sa njim? Jer znamo da je David, kada je bežao od Saula i došao je u Silom gde je bio šator gospodnji i tražio od sveštenika da da neki hleb, kaže, nemam ništa drugo osim onih hlebova koji stoje tamo u svetinji. Kaže David, pa može to, a on kaže, ako ste se uzdržavali od žena, onda mogu vam dati taj hleb ako ste čisti. Kako uđe u kuću Božju, to jest u Božji miškan, i hlebove postavljene pojede kojih nije valjalo jesti njemu, ni onima koji su bili sa njim, nego samim sveštenicima. To je Hristov odgovor, 3. Mojsijeva 24.9. Ili niste čitali u zakonu kako u šabat sveštenici u hramu na šabatni dan pogane, pa nisu krivi? To je, rade neke poslove, a nisu krivi, jer šabat je bio dan kada su bile ogromne aktivnosti u hramu, prinošene su žrtve, to je bio posao, morate da zakoljete životinju, da je oderete, da uradite sve što je potrebno, žrtva jutarnja, žrtva večernja i druge neke žrtve, i da se unese ona činija sa krvlju i da se hlebovi postavi itd. itd. Dakle, sve su to bili poslovi koji su se obavljali na šabatni dan. A ja vam kažem, ovde onaj koji je veći od hrama, ja sam već od tog hrama. A kada biste pak znali šta je to milosti hoću, a ne priloga, da nikada ne biste osuđivali pravih. Dakle, kada bi oni razumeli šta je milost, a ne ono šta je dobitak, oni nikada ne bi osuđivali prave. Jer gospodar i od šabata je sin čovječi. I otac šavši odan gde dođe u zbornicu njihovu. I najčešće ovi tekstovi gde Hristos reformiše šabatni dan se koriste da ljudi kažu da Hristos nije svetkovao šabat. To nije tačno. Hristos je svetkovao šabat, ali time što uberete klas i pojedete nekoliko zrna pšenice, ne znači da ste želi žito, da ste vršili žito i da ste nešto radili, nego prosto ste zadovoljili potrebu da ne budete gladni. I to je ono što njima Hristos kaže, vi nemate nikakve milosti, za vas nije bitno da li je neko gladan ili nije, za vas je bitno da vaša pravila koje ste vi uspostavili ostanu nedodirnuta. I gle, kada je ušao u sinagogu, ovde se koristi reč zbornica, beše čovek tu sa suhom rukom, dakle ruka koja se osušila, i zapiteše ga govoreći, valja li u subotu lečiti da bi ga okrivili. A on reče im, ko je među vama čovjek koji ima ovcu jednu, pa ako ona na šabatni dan upadne u rupu, neće uzeti i izvaditi? A koliko li je čovjek vredniji od ovce, dakle, valja na šabatni dan dobro činiti? I zaista oni nisu hteli da pomognu nikome koji je bio u nevolji na šabatni dan, jer je šabat, ali zato ako im ovce ili magarac upadne u rupu, oni bi ga izvadili napolje da ne bude šteta. I zato njima Hristos kaže, valja na šabatni dan dobro činiti. Šta to znači? To znači da ona potreba koja je hitna potreba, bolest, iscelenje, požar, bilo šta, to mora da bude suzbijeno, lokalizovano, direktno, odmah da se ne bi napravila veća šteta. A koliko li je čovek vredniji od ovce, dakle, valja na šabatni dan dobro činiti? Tada reče
čovjeku pruži ruku svoju i pruži i postade zdrava kao i druga. Dakle, na šabatni dan valja dobro činiti. A fariseji izašavši načiniše veće, to jest imali su sastanak, odbor se sastao, o njemu kako bi ga pogubili. Oni su bili tako pogani ljudi, ti fariseji, da poganije od toga nema ništa. I zapravo, religiozne vođe koje nemaju milosti u sebi su najpoganiji ljudi koji postoje. No Hristos, doznavši to, ukloni se odande. I za njim su hodali mnogo ljudi. I on ih je sve iscelio, kaže 15. stih. I u 16. kaže, i zapretim da ga ne objavljuju, dakle da on isceljuje, jer nije mogao da živi od njih. Poslije ih bilo previše koji su ga sledili. Da se zbude što je kazao prorok Jesaja, govoreći, gle, sluga moj kojega izabrah, ljubljeni moj koji je po volji duše moje, metnuću duh svoj na njega i sudne znabošcima javit će. I zaista Hristos je upravo bio to. On je donosio, gdje god je bio, donosio ozdravljenje, isceljenje, isceljivao je dušu i činio je jako veliko dobro. Neće se svađati, niti vikati, niti će čuti ko po raskršćima glasa njegova. Trske stučene neće prelomiti i sveštila, to je sveće zapaljene ili male lampe, neće ugasti dok pravda ne održi pobedu, to je dok pravda konačno ne pobedi. I u ime njegovo uzdaće se narodi. I zaista to proročanstvo iz knjige proroka Isaije 42. poglavlja vidimo da se zaista ispunjava, da mnoštvo naroda širom sveta u ime Hristovo uzdaju se u njega, u njegovo ime Ješue Hamašijah. Tada su doveli k njemu besnoga, koji beše nem i slep, znači nije mogao da govori i nije video ništa. Iscili ga da nemi i slepi stade govoriti i gledati. Dakle, to je bilo zaista veliko čudo. I divljaho se svi ljudi govoreći, nije li ovo Hristos, dakle Hamašijah, ben David, da li je ovo pomazanik, sin Davidov? A fariseji čuvši to, rekoše, ovaj drugačijen izgoni đavola da pomoću Balzevula, kneza đavolskoga. I svaki put kada neko nešto radi u ime gospodnje i kada se sila i slava gospodnja otkrije, oni koji su puni demona, a ovi sveštenici su bili puni demona, oni kažu, nije li ovo da on s pomoć Balzevula, a to je bio paganski bog, odvratni bog hananskih naroda, izgoni kneza đavola, a Ješua, znajući misli njihove, reče im, svako carstvo koje se razdeli samo po sebi, nestaće i svaki grad ili dom koji se razdeli sam po sebi, propašće. Sve što je razdeljeno, sve što je podeljeno, to mora da nestane, to mora da propadne. I ako Satana Satanu izgoni, sam po sebi razdelio se, kako će dakle ostati njegovo carstvo? Dakle, to nije moglo da bude ni na koji način tako, jer to nema logiku, elementarnu logiku u sebi. Ako ja pomoću Balzevula izgonim demone, to jest đavole, lažove i protivnike, sinovi vaši čijom ih pomoću izgone, zato će vam oni biti sudi. Ako ja to radim tako, čime vi to radite? Ako li ja duhom Božim izgonim demone, dakle je došlo k vama carstvo nebesko, Malkut Šamajim, carstvo nebesko je prispelo k njima zato što je Hristos uz pomoć Duha Svetoga isterivao demonska bića napolje, a to je također omogućeno i verujućim ljudima današnjega vremena. Ili ko može ući u domaćinstvo jakog čoveka i pokućstvo njegovo oteti, ako najprej ne sveže jakoga i onda će kuću njegovu opljačkati, opleniti. Tako da Hristos kaže, onaj koji isteruje demone je jači od onih koji su tu demoni, dakle koji su u toj kući, u tom čoveku iz kojega on isterao demonska bića. I zaista on je bio moćni bog. I ono što trebamo da znamo, dragi moji prijatelji, a to je sljedeće. Demoni beže pred Hristom i oni ne mogu ništa da urade ako im Gospod to ne dozvoli.
Hristos onda kaže, ko nije sa mnom, protiv mene. I zapravo svako ko nije sa Hristom, on je protiv njega. I koji ne sabira sa mnom, on jednostavno prosipa. Zato vam kažem, svaki greh i hula oprostit će se ljudima, a na Duha Svetoga hula neće se oprostiti ljudima. Svaki greh i hula. U drugim evanđeljima kaže, ako neko huli na oca, oprostit će mu se, ako neko huli na sina, oprostit će mu se, ali ko huli na Duha Svetoga, tomu se neće oprostiti ni na ovome, ani na onome svetu. Jer vrlo je opasno kada neko delo Duha Svetoga proglasi demonskim delom. Onda je to problem. I zaista oni koji su puni demona, oni često znaju to i da urade na takav način. Iako ko kaže reč na Sina Čovečega, oprostit će mu se, evo to ovde piše, koji kaže, za Duha Svetoga nećemo se oprostiti ni na ovome, ni na onome svetu. Ili usadite drvo dobro i rod njegov bit će dobar, ili posadite drvo loše i rod njegov bit će zao ili loš, jer su po rodovima drveće poznaje. I zaista sva ljudska bića koja žive na zemlji, svi religiozni ljudi mogu da pričaju šta god hoće, ali po rodovima koje rađaju se prepoznaju jesu li Božji ili nisu, a rod je ono što otkriva kakav je ko, šta je u njemu i šta je njegova suština. I onda on kaže njima porodi, to jest deca zmije, porodi aspidini, tako je ovde prevedeno. Kako možete dobro govoriti kada ste zli, jer usta govore od suviška srca. I dovoljno je da slušate javnu diskusiju na medijima, da slušate šta ljudi govore, da slušate šta oni kažu i onda ćete znati ko su ti ljudi. Kada čujete njihov glas, njihov govor, ono što oni iznose, to pokazuje ko su ti ljudi. Jer usta govore od suviška srca. Ljudi govore ono što je njima u srcu. I to je važno da razumemo. I ako želite da znate gde ste vi, onda samo pokušajte da čujete sebe o čemu najčešće govorite, šta je tema vašeg razgovora, šta vam je ovako najdraže i znaćete gde je vaše srce. Jer vi ćete govoriti ono što vam je u srcu. Dobar čovjek iz dobre kleti, klet je prostorija, iznosi dobro, a zao čovjek iz zle kleti iznosi zlo. Dobri ljudi iz dobre duše, čiste duše iznose dobro, a pokvareni ljudi iz pokvarene duše, iz prljave duše iznose zlo. Pa samo slušajte javnu diskusiju na medijima i vidjet ćete ko je kakav čovjek. Dakle, kada čujete pljuvače, one odvratne i pogane, žute, koje su ovde nekada bili, vi ćete razumeti ko su ti ljudi. Znači, i kakvi su ti ljudi, i među svima njima ima toga. A ja vam kažem da će za svaku praznu reč koju ljudi izgovore dati odgovor na dan strašnog suda. Za svaku praznu reč. Jer ćeš se svojim rečima opravdati i svojim ćeš se rečima osuditi. Reči pokazuju ko smo mi. Ono što govorimo, to smo mi. Dakle, ako smo puni obesti, ako smo puni zavisti, ako smo puni tog pokvarenog, postoje ljudi koji su ovako vole da ponižavaju, da bockaju ljude, da ih prosto srozaju, da ih unište svojim jezikom. To su demonski ljudi, jer taj njihov način govora samo pokazuje da su puni demonskih bića i da u njima nema ničeg dobrog. I samo ih treba slušati i razumjet ćete ko su ti ljudi. Tada odgovoriše neki od književnika i fariseja govoreći, učitelju, rabaji, mi bismo radi od tebe znak videli. Dakle, nije bitno šta ti pričaš, nego daj ti nama pokaži znak. A on odgovarajući reče, rod zli i preljubotvorni, traži znak i neće mu se dati znak osim znak Jone proroka. I ovaj tekst se jako često koristi da kažu da Hristos nije razapet na taj dan kad je razapet, nego je morao biti razapet na neki drugi dan. I tu se vodi baš poprilična rasprava, kao i onda kaže Hristos, jer kao što je Jona bio u utrobu ribe, dag, dakle ta velika riba, 3 dana i 3 noći, tako će biti i sin čoveči u srcu zemlje 3 dana i 3 noći. I sada kad kaže se neko 3 dana i 3 noći, onda se računa ceo dan i celu noć, međutim, kod Jevreja se dan računa ako si u zadnjem trenutku pred zalazak sunca nešto počeo da radi što je ceo dan, iako je to bio jedan trenutak, i onda cela noć je prošla i onda sutradan opet, ako je nešto se desilo u zadnjem, prvom minutu tog drugog dana,
onda je to jedan dan, jedna noć i jedan dan. To su dva dana, a nije jedan dan. U stvari tu nije ni jedan cijeli dan kada ga sabiramo. I onda se često to uzima. Ali način računanja vremena kod Jevreja potpuno drugačiji. To Hristos njima kaže, oni su to odlično razumeli. I kada je Hristos bio u grobu, petak dan, tog dan su ga položili u grob pre početka šabata, znači pre nego što je došla noć, pa na šabatni dan je bio ceo dan, pa šabatna noć i onda kada je u nedelju vrlo rano na osvit, dakle taj dan je također ceo dan kad je bio na osvit, onda je on ustao. I dan ima dan i noć, da bi sve to se razumilo. Ninevljani izaći će na sud sa rodom ovijem i osudit će ga jer se pokajaše Joninijem poučenjem, a gle, onda je veći od Jone. Carica Južna izaći će na sud sa rodom ovim i osudit će ga, jer ona dođe s krajeva zemlje da sluša premudrost Solomonovu, a gle, ovdje je veći od Solomona. A kada nečisti duh izađe iz čovjeka, ovo je jako važno, ide kroz bezvodna mjesta tražeći gdje da se odmori, gdje da boravi i ne nađe ga, onda reče da se vratim u dom svoj otkuda sam izašao i došavši nađe prazan i pometen i ukrašen, tada otide i uzme sa sobom još sedam drugih duhova gorih od sebe i ušavši žive onda i bi potonje gore nego čovjeku, nego ono prvoga, tako će biti i ovome rodu zlome. U čemu se tu radi? Ovo je jako bitan tekst. Kada neko dođe Gospodu i Gospod očisti njegovu dušu i njegovo srce, ali se ne preda Bogu, nego jednostavno ostane tako neodlučan, da visi između neba i zemlje, onda se nečisti duh ponovo vraća, ali ne sam, dođe još sedam gorih od njega, pa tom čovjeku bude posle gore nego što mu je bilo na samom početku i to se mnogima dešava. I tako će biti rodu ovome, kaže Hristos. Hristos je došao i očistio je taj prostor, ali ljudi nisu prihvatili većim delom, pogotovo književnici, fariseji, ono što je Hristos nudio, i onda su postali stostruko gori nego što su bili pre toga. I dok je on još govoraše ljudima, gle, mati njegova i braća njegova stajahu napolju čekajući da govore sa njim. I stalno je rasprava oko Marije, da li je ona sveta itd. Evo što kaže Hristos, i rekoše mu, i neko mu reče, evo mati tvoja i braća tvoja stoje napolju, radi su da govore s tobom. Zapravo, kada pogledamo i u Lukinom evanđelju izveštaj o ovome, mi vidimo zapravo da je njegova majka i njegova braća su došli po njega, jer su se bojali za njegov život, jer su mislili da je poludeo, jer se suproti i sveštenicima i sadukejima, dakle, najuvaženijim ljudima toga vremena, i oni su hteli da ga vode kući. Međutim, Hristos njima kaže sljedeće. On odgovori i reče onome što mu je to rekao. Ko je mati moja i ko su braća moja? I pruživši ruku svoju na učenike svoje reče, eto mati moja i braća moja. Jer ko izvršuje volju oca mojega koji je na nebesima, ona je brat i sestra i mati moja. Hristos je bio jasan. I ovaj tekst je jako dobar da ga ljudi razumeju, koji pokušavaju preko Marije da dođu do Gospoda. Ne postoji način da dođemo Bogu do kroz Hrista. To je jedini put, jedini način. I ko je mati moja? I ko su braća moja? To su oni koji slušaju volju oca mojega koji je na nebesima. Oni su mati moja i braća moja. Dakle, oni koji to slušaju. A volja očeva je zapisana u svetoj Božjoj riječi. Izvan toga mi nemamo ništa. Gospode Bože naš, silni i sveti, kako si divan, veliki i moćan. Hvala ti što vidimo tu veliku borbu koju je Hristos imao sa najlicemernijim i pokvarenijim ljudima tog vremena, sa farisejima i sa sadukejima, koji su imali mnogo religije u sebi, ali su bili bezdušni, ispunjeni demonskim bićima, pokvareni do same srži. I hvala ti što si pokazao vrednosti tvoga carstva, što si otkrio vrednost tvoga šabata, što si otkrio vrednost čovjekovog života i čovjekove potrebe iznad svega drugoga. I ti nas, Gospode, blagoslovi da budemo tvoji, da pripadamo tebi, da slušamo tvoj glas i da ne budemo kao i pokvareni fariseji, licemeri, sadukeji,
već da budemo potpuno Tvoje sluge, da slušamo Tvoju volju i Tvoj glas i da sledimo Tvoj put, a Tebi sva slava, sila, moć i čast neka na svemu u ime ljubljenog Sina Hrista do veka večno i sve vekove vekova. Amin. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.